gužva je u prevozu, brane. Mislim, ljudi čekaju, idu u školu, evo, sad su svi, sad su svi tu ovaj, na stanici čekaju. Čekaju bus da dođe, čekaju bus da prođe. Čekaju. Oni čekaju. Ko čeka, taj dočeka. Kamion, brade. Da, druže. Nećemo ući, a? Zbori se, brane. Da ti se okuput, brane. Ako se ne izbori za kisao kupus, onda propade. Hajde, još malo. Jebe ga. Još malo, mnogo, brane. Život će suš. Pridrži samo. Viš kako se mučimo? Mučimo se ko Isus Hrist. Trebrice, marenje. Ali mora tako. Još! Još malo, samo još malo, samo još malo. Ja da ne uđite, to je nemoguće, u javite nešto za tu gužvu. Kako se osjećate u gužvi sad? Pa veoma loše, Kaleb. Šta bi teo da se promeni ovaj... Da izađeš iz autobusa. Šalim. Ništa, Kale, učin ti pitam, Kale, što su ti izbacili iz busa? Pa evo, baš ja pitam sam sebe, što ljudi me ne vole, u stvari me vole, u stvari... Stoka, a? Nisu dobri, brane. Nisu dobri, brane. Nisu dobri. Znači, do petka škola, brane. Užas, baže, užas. Znači, treba više autobusa da kupe i da ih... A sad su smanjili, sad je letnji period i smanjili su broj autobusa. A još idete u školu. Nešto tu nije u redu, brane. Nije u redu. Što je mi pomrećina, brane? Ništa se ne vidi, brane. Ali nema veze. Čuje se. Ko se čuje, taj... Kale, gdje ideš? A? Idem malo da pošetam. Kale, aj samo na taš, Kale. Samo na taš. Neću, sad ću samo. Idemo tamo. A vidiš li na bazen tamo? Ne. Mislim, u školu? Ne. Idemo na tako se šetamo, Kale, hoćeš? Na bazen? Da, na bazen. Da se šetamo, hoćeš znamo? Neću se šetam po obručini, mraa. Sunce mi udarilo u glavu, brane. Život je lep, jedi euro krem. Jedi ovaj majoneza. Majonez. Zašto je zdravo? Jedi majoneza, jer dobar je. Ima masnoće. Kako si ti? Boban. Ne daj se. Ne daj se generation. Ne daj se generacijom. Nije lako biti u školi. Nije. Kad te niko ne voli tamo.
A oni nastavnici kao ono, oni su pametniji od vas, oni vas pitaju šta je ovo, šta je ono. Ma ajde bre, to sve materalo. Mrene. Ti se oznojiš u autobusu, a on kao zakasnio si. Nisi ti zakasnio, nego nije došao autobus. To je do autobusa, tako. To je loša ovaj prijem autobusa. Mrene. Loša karma sarva, brane. Aj, baš čemu, poni. Pa kaj si mi te gliki, poni? Brate! Brane, život je kratak, brane. Brate! Gužva, brane. Živala gužva. Da nema gužva, ne bi bilo ni ljudi. Ajde! Nema šansa. Sjelo se nego. Ima izlaz. Evo ke, ulazi, brane. Nemoj sad, daću mi kasnije, počajte. Zbori se, brane. Zbori se, brane. Moraš da uđeš, brate. Jedi sira, brate. Jedi sira, kampira, brate. Ajde, devojku, ulazi, brane. Jedi kuput, brane. I slušaj Moby Dicka, brane. Koga? Moby Dicka. Moby Dick. Slušaj Moby Dicka, ono, brate, prijatelju. Ispuni mi jednu želju, dovedi je noćas meni u postelju belu. Brate, prijatelju, svaka druga bit će bolja, ali ova mora biti moja. Brane, ja se ne sramotim, ja šta ima da se sramotim, što pevam i što širim pozitivnu energiju, brane. I jedan pirinač, brane, od Kineza, brane. Dobar je pirinač, brane. Živo pirinač, žive. Jedi kupus, ale. Jedi kupus. Kupus? Kupus. Kupus je zdrav. Kupus je zdrav. A jedeš kupus? Jedem svaki dan. A šangarepu? Šangarepu, ale. A suljpa? A jedeš možda griz? Smej se. Griz za me savest. Smej se, brane. Nekako su mi devojke nekako rezervisane, ono. A ona stavila na očare, brane. Evo sad je skinula, znači pobedio sam. Znači ona je rešila da ohrabri se. Viš da sam je ohrabrio. To je to. Znači ne treba čovjek da gleda da je blam što će da kaže nešto lepo, a nije slepo. I da jede euro krem na javnom mjestu. Šta je to sramota? Jedi majoneze, brane! Jedi pekmez, brane! Jedino se vi oslobađate preko mene, ovako ne možete sami. Zašto? Pa, morate da se oslobodite materijalnih vrednosti. Hvala, ugojio se sidim u okolini relativno. Morao sam, šta ću? Kad sam jeo mnogo, brane! Makni, ženo moja, makni! Jedi pirinač, brate. Smej se. Jedi buraniju, brane. Šta je ova oče, ova žena? Svido šta? Ona me pipka, čoveče, ovde u autobusu. Svido? Pipka me, brate. Znači da sam dobar čim me pipkaju. Moderan sam čovek. A vi u školu, a ja iz škole. I ja sam student, brane. Samo ne mogu da se hranim, ne daju mi. Moram da platim da bi jeo. 500 dinara moram da platim 10 puta da jedem. To ti po 50 dinara nije to mnogo, malo, brate. Šta jedeš, Kale? Pa jedem ono, šta ja znam, jedem šta ima. Šta daju, to jedem, a ono što ne daju, ne mogu da jedem. Kad si jelazim? Ne vidim. Mrane. Ovdje si jelazim. Ja na sljedeću. Nije ovo. Ja se uzdam u vašu generaciju mladu, vi ćete promeniti ovu Srbiju. Ovi stariji,
oni su staromodni, imaju neki staromodan plakar i samo plaču za starim vremenom i imaju neki zatvoren svet u kome ne može da se uđe. A vi mladi, vi ste mi budućnost i ja verujem u vas da ćete vi da promenite ovu Srbiju. Ja se uzdam u vas. Dosta mi je starih fioka i starih natkasna. Daj da promenimo i tepih, da stavimo novi parket. I nove zavese i novu harmoniku. Poručite nešto. Kaži nešto. Kaži nešto ono, neobavezno. Kažem da imaš nešto na glavi. Na glavi imam? Da. Glavu. Šta je smešno? Pa imam nešto. To je aprilska šala. Sad je majka. O majko što me rodi, kad bureka nemam ja. Kale, vidimo se. Ha? Uzdravljen. Čekaj. Uzdravljen. Evo. Izlaziš tamo, Kale. Pa neću. Ajde, ona taš. Ne. Kakav taš? Idi ti na taš. A ja sam gospodar vaš. Jedi kupus, pozdravite tamo tetku i strinu od mene, brane. O majko što me rodi, kad sreće nemam ja, dotako sam dno života,